Gospodine Kostiću, imali smo 14-12 u prvom poluvremenu i nadali se da ćemo u nastavku nastaviti tako i biti na kraju bolji od lidera. Mislim da je povreda Pavlovića u mnogome uticala, ali sve ukupno imali smo dva različita poluvremena. Pa jeste, drugo poluvreme je počelo tako što smo mi ostali kraj prvog poluvremena, bio isključen ovaj Neša Stanojević. To isključenje nije trebalo da usledi, oni su onda napravili balans i izjednačili, tako da su došli na 14-14. No, mi smo opet igrali, bez obzira na povredu Pavlovića, mi smo opet u tom prvom delu drugog poluvremena igrali dobro i držali smo rezultat. Da bi onda utakmica bila prelomljena, faktički onda kada su sudije počele izdašno da je isključuju naše igrače, jer ostali smo znači sa najpre sa tri igrača u polju, pa onda posle toga sa četiri u dva navrata. Njima su pružali maksimalnu prednost, a nas su, no to sve ne umanjuje njihovu pobedu. Ja čestitam ekipi Vranja, oni su nas danas u drugom poluvremenu nadigrali uz normalno blagu prednost koju su imali od strane sudija. Oni ipak imaju bolja krila za razliku od nas. Naša krila su igrala dobro u prvom poluvremenu, u drugom poluvremenu slabije, ali i zadnja linija nije odigrala kako treba. Dobro, oni igraju čvrsto odbranu, sudije su to tolerisale, što je takođe bilo veoma značajno. Pa jeste, mislim, nije samo Pavlović povređen, nego su slomili nos i ovome Miši Grigorijeviću, tako da to isto znači, jer videli ste da Dušan Živković ne može da odigra do kraja, nema dovoljno snage i svežine, a sigurno da je igrao Miši Grigorijević da bi tu bar mogao da šparam sa njime, da igra u jednom pravcu, to znači u odbrani, pa da onda malo osvežim ovoga. Nisam mogao da dam poverenje igračima koji su sedeli na klupi, zato što je ipak teška utakmica. Mislim, kad iskusni igrači prave greške, onda kako bi bilo da sam pustio da igraju ovi mlađi. Šta reći, još mislim da treba posebno istaći igru golmana Mladenovića i delimično u napadu igru ovoga Miroslava, Đorđević Nemanje. Ostali su igrali tu, da nismo napravili one greške i u polu kontri davali jedno, dve, tri lopte njima žive, oni su tu napravili 4-5 razlike, pa smo mi onda probali da kroz pressing stignemo do rezultata. Neko naše saznanje koje treba koristiti za dalje, to je ova igra u prvom poluvremenu. To bi trebalo da nam bude neka sigurnost. Pa jeste, tad je bio taj pozitivan naboj, mi smo odigrali to kako smo dosta dobro odigrali. Posle toga smo pali u igri u napadu, da bi onda počeli da grešimo i u odbrani. Ekipa je pala jer je razlika bila takva. Nismo mogli da stižemo zbog manjka igrača naših, jer su bili isključeni. To sve utiče puno. Pogledajte koliko smo mi imali isključenja, koliko su oni imali isključenja. Dobro, utakmice s koje treba izvući neke pouke, zaključke, ali dobro je bilo. Mi smo, evo, videli ste, bilo je publike. Naša publika zna šta je dobar rukomet i ja se nadam da ćemo mi još igrati dalje. Ova ekipa naša je mlada i da sačuvamo tim iduće godine, iduće sezone imamo mogućnost da budemo bolji. Hvala vam lepo. Hvala vam.